život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli natrag. No, konačno, mira. Evo nas u olimpijskom bazenu ponovno. Da. Ja malo visim, malo stojim. Je bazen 2,20 bilo dubine. Eto, ljudi. Tako da. Evo vidite. Da. Nemojte se rugati, ne znam privat. Tako. Uživamo. Evo. Upravo ledeno. Upravo bučilo u vodu. Pa je hladne. Jeli? Hladno je. Ali ja sam kurca. Ja sam to bila na kurcu. Ti si cura vruća, da? Brš! Ima. Kome treba iPhone 13? A mom dragom, Zariku. Hoćemo pokloniti da Zaruke. Evo, upravo vidite da pliva. Ja bih to pravo vidjeti da zjevam. Pa strepa. Evo to, to zjevam. Kaj je bilo? Mene upravo ubacilo, zjeva, zjeva. Dobro, bomo što ispili kavicu. Izbržavam se. Eto, ljudiki. Idem ja kratku crtu otkrijat, probat. Dobro. Ali nemam nijednog spasioca tu, mislim. Stvarno. Zarokot. Teško ti, jel? Evo vidite ljudi kako sve nam tapa. Evo vidite. Samo da se malo da pravode. Da ispravim. Ne tuče nam. Evo, ako živa i pravo. Hoću da ti budem, da ti budem iskren. Nemoj skakat više, nemoj ronit. Ako baš hoćeš ronit, ne idem u oni mali. Tako da... Šta drugo reći? Nego sam, kako se okreta da doprijam natrag, tako sam se, tako mi je voda da doprijam, vedi? Kao da sam stavio valovi. Kakvi valovi, sve je tebi? Ne, takav osjećaj imam, kako me molim da grca.
Da. Treba. E sad nek mi kaže neko da mi je, da mi je dosadno u životu. E pa. Spasioci, gdje ste? Gdje ste što ste spasioci? Tako. Znači ja malo odsjećam. Pričak je spasioci, neke dire iz podsjećira. Kao da imam mali repek. Čemu ti priđaš, djeci? Da li znaš? Kada ima mali repić. Možda ima malu guzicu. Ne, tu ima ljudi, to malo. Ura! Ura, nemoj da tako ti. Ura, nemoj da Ja sam malo varam izberita. Još jedan put, nek neka skoči, ja ću ga udavit, odmah. Da. Da, smo se vidni. Da. Ono, te manca hladiti. Joj, mene, joj, šta da ti drugo verim? Pa ni ti nema snijeg, pa ni ti nema snijeg, ište se mojte. Pa ni ti nema snijeg, mojte. Dobro, osnovno to. Ajde, ti skoči, ajde. Nije mi ti roši. Ne da mi se našla, ono. Najde mi se. Joj, ne. Ne mišli gdje mira. Tamo su klinci skasi, ti ti ovi skasi. Ja bi volio da piše skakanje na svoju odgovornost. Tako je meni Slavić rekli dan da su bili u dugoj uvali. Hvala vam Bazenu, bili. I da ti je frajer, da je frajer, da je frajer valjda skočio, bože, šta li je, ne znam. I ti je da skočio i nešto. E, da se barem povijem, negdje umre. Sad se mu da, kaže, ali nije jako se vruć. Vjerojatno je vruć skočio u vodu i... Da, da. I srce nam je što odkazalo i gotovo. Da, da. Ja,
je žar. Pa da pikam to. Kaj je tamo vam je to hladno? Nije. Baš mi se sad dogodila. Čekaj, koliko imamo tamo prije. To što prije? Za video. Tamo da budu tamo na onom, mislim, ali to pošto smo... Ma, jako su da ne budemo mogli ni... Ne, ja sam da... Ne, ili ćemo tu, tamo ćemo sinu... I liče, liče, da... No, ja bi vas izvukao van, pa bi vi meni tu igrali gange. Ma ne, da štite. Ono sam bi da štitilo, ti su neka drobina. Šta bi se raspitilo, Bog je tu imao 20 kila snega s kostima. Ja te digam jednu. Ali ja mislim da više negdje sam pročitao da se ne smijem u ovom bazenu skakati, osim pod nadzorom trenera. Ne sam pročitao. Ili jak je škola plivanja. Da ih uči baš ovdje. A onda ti je trener ono unutra. Okay. Done. That's a good thing. I'm going to go to the boys' kitchen. I'm going to go to the boys' kitchen. I'm Ne, nego baš hoću na leđe da malo opustim. Leđe, ajde, probaj. Ali probaj, ako pođeš, stani zbiži. Kaj mi gledaš za gači? Za gači da to potežeš. Vidite kako je zvezda. Za gači da to potežeš, ljudi. To može doma, ali tu ne. Kako je zvezda, mi za gači. Tu su me potežala. Da. Da. Uspjela sam. Joj, kako meni lijepo stalo na bazenu. I meni s tobom.
Lete ptice, lete avioni. Pet mi smo dutam. Samo neki da. Dobro. Ja niš protiv, samo... Vazim. Znači ja, no, ovim na drma videa na kanalu, pa ne gledaj, pa nek mi se plate svi ako hoće. Znači ja, sad kad budemo na divnom moru. Pogledaj na kviš obranu, kaj piš. Da, i onaj medved tamo. Ledo. Hoćeš na moru. Hoćemo ledo medu jesti. Kako ti sad jedan zlanak? Zlanak tvoj? Uvijek je vidimo s vami. Vidimo se.